Već sad kod tih pitanja, poslaćemo i oko tih rezolucija, veliki problem migranata je problem za Evropu. Oni određuju kvote, neke zemlje ne prihvataju i sad, na primjer, Mađarska pravi zid prema Srbiji. To je jedna od ideja koja je, eto, prihvaćena i u njihovom parlamentu danas, koliko vidim. Sa oduševljenjem. Ja sam se smejao zaista iskreno kad sam to čuo, zato što je to verovatno jedna od najglupljih stvari koje sam čuo u zadnje vreme. Pa dobro, imali smo Berlinski zid, kineski, je li tako? Ne, polako. Ovaj zid je poseban, odmah ću vam reći zašto sam se smejao. Kad su Mongoli napali Kinu i tad je postojao kineski zid, ali su ga zaobišli, je li tako? A to je bilo pre nekoliko hiljada godina. Svakve. Drugo, meni je najbolje bilo to što sam odmah pročitao u oglasima. Na Paliću, znači to odmah na granici, radnja, prodajemo merdevine. I to između 55 i 75 evra, merdevine između 3 i 7 metara. Koliko vam treba? Razvuku se gore i rešili smo pitanje zida. I sad ja imam jedno pitanje. Taj zid koji će da košta desetine miliona evra, zašto te desetine miliona evra se ne investiraju u bolji standard tih nevoljnih ljudi? Pa ne dolaze oni tu zato što ne mogu da kupe treća kola, nego zato što spašavaju živu glavu. Sad kreće priča, među njima možda ima i terorista, možda ima oni koji su ratovali u islamskoj državi, možda ovoga, možda onoga, ali ta žena i deca sigurno nisu tako. Pa znam ali... Ovdje je druga teorija zavere, kaže, oni šalju žene i decu da bi ocenjivali Evropu da mora posle da primi njih. A imam jedno malo pitanje. Pa nevjerojatno. Ako pogledate malo bolje, sva ta Evropa današnjice manje više je svoj ekonomski prosperitet gradila kao neko ko je imao kolonije. Je tako? Jeste. I kad malo tako pogledamo, bar neki mali deo bogatstva današnje Evrope je posljedica eksploatacija nekih drugih. Pa tu postoji i neka mala odgovornost za te neke druge. Jer znate, meni je ta priča o moljakanju da budeš nešto primljen u Evropu, pa vamo pa namo. To mora da se radi zato što mi drugog ekonomskog izlaza nemamo. I radi standardizacije samog poredka. Preko 80% spoljnotrgovinske razmene Srbije ide preko Evropske unije i zemalja regiona. Kraj, to je to, preko 80%. Ali jačamo već sad kod tih pitanja, poslaćemo i oko tih rezolucija, veliki problem migranata je problem za Evropu. Oni određuju kvote, neke zemlje ne prihvataju i sad, na primjer, Mađarska pravi zid prema Srbiji. To je jedna od ideja koja je, eto, prihvaćena i u njihovom parlamentu danas, koliko vidim. Sa oduševljenjem. Ja sam se smejao zaista iskreno kad sam to čuo, zato što je to verovatno jedna od najglupljih stvari koje sam čuo u zadnje vreme. Pa dobro, imali smo Berlinski zid, kineski, je li tako? Ne, polako. Ovaj zid je poseban, odmah ću vam reći zašto sam se smejao. Kad su Mongoli napali Kinu i tad je postojao kineski zid, ali su ga zaobišli, je li tako? A to je bilo pre nekoliko hiljada godina. Svakve. Drugo, meni je najbolje bilo to što sam odmah desetine miliona evra. Zašto te desetine miliona evra se ne investiraju u bolji standard tih nevoljnih ljudi? Pa ne dolaze oni tu zato što ne mogu da kupe treća kola, nego zato što spašavaju živu glavu. Sad kreće priča, među njima možda ima i terorista, možda ima oni koji su ratovali u islamskoj državi, možda ovoga, možda onoga, ali ta žena i deca sigurno nisu tako. Pa znam ali... Ovdje je druga teorija zavere, kaže, oni šalju žene i decu da bi ocenjivali Evropu da mora posle da primi njih. A imam jedno malo pitanje. Pa nevjerojatno. Ako pogledate malo bolje, sva ta Evropa današnjice manje više je svoj ekonomski prosperitet pročitao u oglasima. Na Paliću, znači to odmah na granici, radnja, prodajemo merdevine. I to između 55 i 75 evra, merdevine između 3 i 7 metara. Koliko vam treba? Razvuku se gore i rešili smo pitanje zida. I sad ja imam jedno pitanje. Taj zid koji će da košta